Godine prolaze nervoznim korakom, godine prolaze, a mi stojimo. Jesmo li sretniji, jesmo li pametniji? Godine prolaze, a mi gledamo. Sad ovo što sam stavio na naslovnu sliku ovog tigra iz Maja, pa kontam da smo tigar, trebali da smo mi tigrovi, jel tako? Kao mi radimo, mi zarađujemo, super smo kondiciji i sve to. A politički zmaj, pa ne mislim na neko konkretno, nego na sve zmajeve koji nas okružuju i koji kao rade posao s nama, ali se trude da svakako oni bolje prođu nego mi što prolazimo. Tako da, ajmo mi u analizu ove sezone 2024. I mnogi se neće složiti sa mnom sigurno, pa zato odmah kažem u startu da ja govorim situaciju za mene, a verujem da je kod mnogih takva situacija. Znači ne kažem da neki nisu drugačije prolazili, ali ja kažem konkretno za mene kako je kod mene bila situacija i gde su bile greške i gde su bili problemi. Aj za one koji još ne znaju, znači ove godine sam sejao 5 kultura ili možda 4, pošto sam imao 2 vrste ječma, ali ok, aj nek bude da su to 2 različite kulture. Sa 2 sam bio dobro sam prošao, sa 2 kulture, sa suncokretom i sa pivskim ječmom. Sa stočnim ječmom i kukuruzom sam loše prošao, ali ajde, kako da kažem, nije katastrofa, međutim sa sojom je baš bila katastrofa. Tako da, to mi je bila velika greška, soja je bila velika greška što sam posejao, a pored te jedne velike greške imao sam još nekoliko sitnih grešaka, ali ajmo onda redom pa ću vam usput reći. Sa jačom sam, jel tako, jačom je prvi što kreće u sezoni, barem kod mene, i tu su odmah krenuli problemi sa miševima, kako je nica jačam, tako su i miševi, to je podjednako i kod stočnog i kod pivskog. Jačam bio problem možda više kod pivskog, nekako mi je delovalo da miševi više vole pivski jačam. Nebitno, morao sam, nemam pojma koliko, 5-6 puta sam izlazio da ih trujem i tu mi povećalo troškove u sezoni što se tiče samog ječma. Nije tako jeftin taj otrov, naročito ako se baca ovakvim nenormalnim količinama kojim sam ja morao, ja ne znam koliko kila sam ja bacio i to mora ovako precizno u rupu da se baci, ali bez obzira puno sam potrošio. Ali uspio sam nekako da smanjim štetu, da minimiziram štetu, nisam nešto ni posle primetio da je bilo s ovim problemom, jedino što kažem da sam ja imao jako puno posla u vezi ovoga. Drugi problem što je bio još veći problem, krenuo je proleće, rano proleće, nije ni proleće, krenuo februar i jednostavno suša je krenula, velike temperature, u februaru smo imali valjda i neki 20 i neki stepeni, ječam je uznapredo odmah u startu, međutim, bez obzira što je dobro izgledalo, jednostavno nije padala kiša i nisam mogao da uradim ovu prihranu azotnim đubrivima. Mislim, uradio sam, ali efekat je bio skoro pa nikakav, tako da to nije uspelo, a to je nešto glavno na što treba paziti i što mora jako dobro i precizno da se uradi, ta prihrana azotnim đubrivima. Ako to ne uspe, ništa od ječma. I tako je i bilo, stigli smo do žetve i evo vidite na kombajnu sve to jako slabo izgleda, vidite kako je nizak ječam, tako da nizak je bio, tako da i prinos je bio jako slab, 2700 kg po jutru što se tiče stočnog ječma, a pivski ječam je nešto bolje podneo sušu, bilo je neki 3164, tako nešto koliko se ja sećam, kilograma, međutim tu su se pojavili politički zmajevi, što kažem.
krenuli su da prave problem prvo prilikom preuzimanja, gledaju te proteine, ok što gledaju te proteine, nego ajde da ne ulazimo jako u detalje, nekako tako gledaju kako njima odgovara. Tako da, ali ok, prošao je moj ječam što se tiče toga i posle toga je još bio problem što nikada isplate. Znači, čim je nešto malo bolja cena ili nešto, ajde da kažem, nešto minimalno bolji prinos, odmah kažem, pojavljuju se politički zmajevi i prave nam tu probleme. Ja ne znam koliko sam čekao da mi isplate. Više debelo, više preko 5 mjesec dana. Suncokret je kultura koja mene drži u životu i što se tiče financija i što se tiče raspoloženja. Stvarno izgleda da su ove moje parcele baš stvorene za suncokret, najviše pogoduju suncokretu, pošto apsolutno nikakvih problema od setve do žetve nemam sa suncokretom, a i rezultati su dobri i što se tiče prinosa i što se tiče naravno i zarade. Znači, stvarno i setva mi je najlakša, najmanje semena se troše, laka su semena, lako manipulišem, znači sve to jednom napunim i zasijem sve svoje površine koje imam. Poslije toga i borba protiv korova je najlakša, znači nikad sa korovima nema problema. Ni sa špartanjem, ni sa prskanjem, još prskanje ni ne odradim uvek najbolje. Pa nekad sam i mešao uskolisne, širokolisne, nekad sam posebno, znači nikad nema. Jednostavno suncokret brzo raste, brzo zatvori redove i ne da jednostavno korovima ni da mrnu, tako da nema tu nikakvih problema. I evo, što se tiče i same žetve, samo da napomenem ove dve loše godine koje su tu bile, 2022. i 2024. koje su bile ekstremne, što se tiče suše i visokih temperatura, i ja u te 2 godine sam imao najveću zaradu, rekordnu zaradu na suncokretu. Ove godine, 2024. je bio najveći prinos, međutim cena nije bila tako dobra, a 2022. je bio manji prinos, ali međutim to je baš bila dobra cena, tako da sa suncokretom, kažem, to me drži, to me uvek izvlači i sve više razmišljam da što više površine sejem pod suncokretom. Jedino što zbog plodoreda ne može, kod suncokreta je problem da ne bi trebalo 3 godine se vraćati na istu parcelu, zbog tih divljih nicanja suncokreta, zbog samog plodoreda, pošto jako izvlači zemlje, tako, jako izvlači hranjive materije iz zemlje. Ali kažem, znači, evo, ove godine po hektaru na onoj najboljoj parceli imao sam 3630-40 kg, tako otprilike, a ukupno, računajući ove slabije parcele, sam imao negdje oko 3300 kg po hektaru. Međutim, i to je sasvim solidno kod mene. Ovo što sam rekao najbolje parcele, to mi je rekord, nikad nisam toliko imao. Tako da, to je sasvim ok, međutim, da, naravno, evo, čim je nešto dobro, pojavljuju se politički zmajevi. Znači tu ona cena njihova, što kad nam preuzimaju, evo sad vam ovoliko dajemo, pa ćemo posle preračunati koliko to još da dodamo, ili ćemo, možda nećemo ništa dodati, i ta priča već ide odavno ovdje kod nas. Evo, ja sam predao suncokret krajem avgusta i krajem novembra su mi isplatili konačnu cenu. Prvo su dali samo neku akontnu i posle, evo, krajem novembra, možda smo već ušli u decembar, kad su isplatili konačnu cenu, još par dinara su, 2-3 dinara su nabacili, tako da to je katastrofa ovdje kod nas. Evo, obrađuju taj suncokret, prave suncokretovo ulje i onda rade šta hoće, a i generalno je najniža cena suncokreta kad se posmatra ceo ovaj region kod nas. Tako da, ali bez obzira, kažem, bez obzira što nam pored ovih političkih zmajeva, suncokret je meni najisplativija kultura, najbolja mi je zarada i najlakše odradim celu sezonu sa suncokretom, tako da to definitivno mi je na prvom mestu i to, kako da kažem, nekako najviše pazim da tu slučajno ne krene nešto naopako, jer to je još jedina slamčica za koju se držim.
I kukuruz je nekad bila sigurno tačka ovako u setvenoj strukturi, bilo ono do pre 5-6 godina, tako, u zadnjih 3-4 nikako, znači pre je ono bilo, znači kako god zasejem, šta god uradim, dobro rodi i ima neki 500-600 evra zarade, čiste zarade po hektaru minimum, a i ponekad i više. Međutim, u zadnjih 3-4 godine to je katastrofa i evo, ova sezona je loše krenula. Pionir seme sam sve, Pionir 9911 i odmah onaj nedostatak fosfora, zbog hladnoće nije mogao da primi fosfor i katastrofa. Brown kukuruz bio na početku kad je niknuo, ni na što nije ličio i odmah tu je izgubio sam 1-2 nedelje vegetacije, nikad da krene, nikad da se osvesti. I posle toga je krenulo, aj nekako je išlo, naravno problemi sa korovima, jednostavno taj divlji sirak rezistentan je već na ove hemikalije koje ja već tradicionalno prskam kukuruzu, Equip i Laudis, više to malte neko čistom vodom da prskam, tako da to je drugi problem. I onda je naišla suša, nenormalna suša i visoke temperature tamo početkom jula i ceo jul bez kiše, bez značajne kiše i temperature preko 40 stepeni i to je kukuruz ubio skroz, znači ni na što nije ličio, kukuruz osušen, nisu se razvili klipovi, znači jednostavno loš prinos. I na kraju ispao prinos nekih 2300-400 kilograma po jutru, to je nekih 4 tone po hektaru i to je katastrofa. Da je to od onih 9-10 tona što je bilo kad su bile zglavne godine. A što se tiče političkih zmajeva, naravno, i tu ih ima, bez obzira što je svakako imamo probleme sa kukuruzom, ali kako sam ja primetio da ovaj problem je onako lokalnog karaktera, samo na ovom delu Srednja Bačka, Srednji Banat i možda ceo Banat, tako da ne znam šta je tu sa kukuruzom, neće kiša nikako da pada u sred leta, tako da jako teška priča sa kukuruzom, ne znam ni kakva je perspektiva u budućnosti, ali trenutno jako loše izgleda, ali kažem, ima i tu tih političkih zmajeva, znači najubedljivo najniža cene kod nas u celom regionu, ja ne znam da nema nigde niže cene, znači 17,5 dinara, za 17,5 dinara sam predao kilogram, svugde više od toga, znači definitivno. Ali nije to najveći problem je suša, znači ja na toj ceni gubim, šta ja znam, koliko gubim, 200-250 evra, možda gubim po hektaru, eventualno 300, ajde u najgorem slučaju, međutim, zbog ovih ekstremnih vremenskih uslova gubim 500, 600, čak i 700 evra po hektaru, sve zavisi s kojom uspešnom godinom upoređujem, tako da ni ne razmišljamo o tome da li je cena dobra ili loša, gubim i tamo, ali mnogo više gubim zbog ovih uslova koji su sve gori i gori za kukuruz i tu moram nešto smislim, ne znam još šta. Možda ću to smisliti da više neću sejati kukuruz ako baš ovako nastavi, ali definitivno to mi je na prvom mjestu da to nekako rešim što se tiče kukuruza. I stižemo do moje najveće greške u ovoj sezoni 2024, to je soja. Ne znam zašto sam se nadao da će nešto ove godine biti od soje, opet je ispalo, ne rekordno najgora godina, ali tu sam blizu. Što se tiče zarade, rekordno najgora, ali što se tiče prinosa, 1060-70 kg po hektaru i to mi je donao minus, znači minus je bio 240 evra po hektaru, toliko sam otišao u minus, tako da šta reći, mislim ne treba ništa dalje komentarisati, bilo je problema od početka do kraja, a sve je prouzrokovano velikim temperaturama i sušom, jednostavno soji treba vlažan vazduh, non stop i neke umerene temperature,
a kod nas baš kontra. Znači, vazduh suko baru tokom cele sezone i temperature ubitačne. I evo vidi i po korovima, znači jednostavno kad soja ne raste, onda korov raste, ne može da zatvori redove, bez obzira što je posle još i ličilo na nešto u nekim trenucima, ali jednostavno ako nema kiše, nema vlage, ne treba se ni nadati, bez obzira kako izgleda. Znači, čak i ako ima puno mahuna, to će pola biti prazno, više od pola će biti prazno, tako da nema tu nikakvih rezultata. Uvijek sam se pitao, kad je neki sopstveni biznis u pitanju, gdje je ta tačka gdje treba odustati, da ne bude preuranjen odustanak, ili treba navaljivati dokle god ne uspe. Pa ja više ne navaljujem sa sojom, tu odustajem od soje, barem privremeno. Znači, dok ne krene 2-3 glavne sezone sa kišom, ja se više sa sojom neću baviti, jednostavno nemoguće je. Evo, niko se više u komšiluku, dobro, ne baš niko, ali jako malo njih radi soju, samo oni koji mogu da navodnjavaju, i to postrna setva sa navodnjavanjem, to uglavnom rade ovako, jedva da vidim, pa nisam ni vidio nigde ovako redovnu soju ove godine u mom komšiluku, jedino ja tu navaljujem, i tu su nestali i politički zmajevi, valjda su se i oni sažalili i nisu htjeli ništa tu dodatno da kradu, vidjeli su da tu nema ništa. Tako da to je to što se tiče soje. Tako da se vratim na početak, ono što sam pričao, da se mnogi neće složiti sa mnom. Meni su najveći problem su mi ovi vremenski uslovi. Ekstremno teški vremenski uslovi, već evo, mogu reći slobodno, 3., 4. sezona zaredom. To me sprečava na putu ka nekom prosperitetu, u svakom slučaju. Znači, od nekih, ovako moja slobodna procena, 70-80% gubitaka su zbog vremenskih uslova. Znači, financijski gubici 70-80% slučajeva je zbog vremenskih uslova. Ovi politički zmajevi, to je možda 20-30%, ne više. Tako da, ako bi ja nešto tražio od političara, to bi bilo da mi obezbede 2 dobre kiše u julu. I ne treba mi više ništa od njih. Znači, samo 2 dobre kiše da mi obezbede i ja ću biti zadovoljan. Ovu milostinju što nam daju, to ću dati, kako se zove, u dobrotvorne svrhe, ako mi ovu kišu obezbede. Tako da, to bi ja najviše voleo. A ja ono što ću probati svakako sa setvenom strukturom, znači soju izbacujem i probat ću jesenju pripremu zemlje malo bolje, u stvari što bolje da radim, jer sam primetio da od toga dosta isto zavisi kako će vlaga biti sačuvana u zemljištu i u kakvoj će kondiciji biti zemljište. Tako da te neke stvari mogu da uradim. Još ću navodnjavanje probati malo da poboljšam, da usavršim onaj moj tifon, da produžim, da mogu i ove duže parcele da radim. I to su neke stvari koje mogu da uradim, ali ako se nastave ovakvi vremenski uslovi, onda će još ovakav video praviti sigurno. Tako da, ništa, to je to. Kažem, izrazite vi vaše neslaganje i mišljenje u komentarima ako imate nešto da dodate, a mi se vidimo sa ostalim temama, tako da, pozdrav!